biti i mačka krupno. Da, imat ćete prilike da vidite i mačku. Kruna, ljudi ne razumeju otkud mačka ovde. To je agent bije. Govorilo se, znaš, strašno ako ti mačka pređe put, ali crna mačka, ovo je neka pirgava i nagojila se. I mi imamo političku agendu, odnosno parolu, kao i Deng Xiaoping, da nije važno da li je mačka crna, bela ili pirgava, važno je da hvata miševe. Tako da je ova naša hvata miševe. One tako pokazuju zahvalnost što ih ovde grejemo, što im dajemo da se uvaljaju. Ali ona se nagojila, evo Šeše nije odavno bio tu i on kaže mnogo se mačka nagojila. Ima dosta ovde miševa, ovo je teška politička situacija, Bokane. Morat ćemo još jednu mačku. Morat ćemo mi da nađemo još mačaka da hvataju miševe po Srbiji. Od 11 časova naš gost jeste gospodin Dragoslav Bokan sa Instituta za nacionalnu strategiju. Dobro jutro. Pomaže Bog. Bog nam pomogao. E sad, Bokane, evo da nađemo tvoj tekst. Nepotrebna bitka, Kuso i Repato. U Informeru. Uzbunila se i Kuso i Repato. Svako je sablju usmerio protiv onoga od koga zavisi sudbina države. Fantastična mržnja prema čoveku, ima tu i mržnje, i gluposti, i gomore, i pustih snova, i ponajviše fanatične mržnje prema samo jednom čoveku. To je tvoj autorski tekst koji prenosi Informer. Pa, pokušao sam da ipak nešto kažem ovim događajem u Skupštini, da to sažmem, da ne pominjem nepotrebne imena, da se ne ostrvljujem i ne koristim metode. Čekaj, ovdje nije pomenut niko. Ne, nije pomenut niko, a sve je rečeno. To je suština. Pazite, ko ima ona užasna naša poslovica koju često primenjujemo, nažalost, ko nije sa nama, ta je protiv nas. To je, recimo, mnoge među nama usmerilo protiv države. Recimo, u vreme Stanišića i Miloševića, svi mi koji nismo hteli da budemo bespogovorni slušaoci njihovih priča, njihovih maštanja, koji smo pokušavali da unesemo u to i svoj osjećaj za patriotizam, svoje srpstvo, svetosavsko. Mi smo na kraju stradali i više su se borili protiv nas nego protiv onih koji će ih 5. oktobra skloniti sa vlasti. Umesto te ludačke ideje... Oni su hapsili tebe, nisu hapsili te. Hapsili, pravili haos, sve ono što će kasnije posle 5. oktobra... Čekaj, mogli su ljudi da budu i nemački, i američki agenti, i ruski, nikog nisu hapsili. Pa ne, oni su išli, to je još jedna opasna logika, udariti na svoje, nego na one koji rade za strance, jer oni su ipak suviše opasni, pa onda oni prvo ne pristanu da kritikuju one koji rade za strance, koji su naravno najopasniji, a onda se usmere na naše koji nisu njihovi 100% i na način na koji bi oni to želeli. Znači, ta vrsta opasne partijske logike, nerazumevanja ideje strateškog okupljanja Srba oko istog cilja je koštala Miloševića i njegove saradnike njihove sudbine, a nas je koštala užasnog vraćanja u mnogo goru poziciju nego što bismo bili da to nisu radili. Umjesto te ludačke poslovice treba da idemo varijantom onaj ko nije već unapred fanatično i trajno protiv nas, ta je potencijalno sa nama. Znači, treba ići na varijantu objašnjavanja, neprestanih narativa, govoriti ljudima stvari koje možda nisu popularne, koje se njima ne dopadaju. Jer ljudi najviše vole jednostavne stvari. Napred, ura ili ua. Dole ovaj, žive ona. I onda se tu stalno sapliću i onda iz očaravanja nepotrebnih i preteranih ulaze u razočaravanja koji su obavezan deo priče i onda se ili sve završava gorčinom i cinizmom ili se ljudi totalno izađu iz politike, kažu, ma baš me briga sve, svi su isti. Tako da su to sve neke bolesti koje treba dijagnosticirati da nam se ne bi ponavljale. Jer zašto bismo... Ali Bokane, evo, tebe sam pitao, prema što si ušao u studiju, da li je to moguće? Dolaze ovde ljudi, razni intelektualci, na istaknutim položajima, imaju biografiju koju znamo 40 godina i prošli smo zajedno, ko zna šta sve. Ovde dolaze, oni su državotvorni, podržavaju odbranu Srbije, a kad izađu iz ovog studija, gde mogu da pričaju šta god hoće, oni na raznim obskurnim sajtovima govore sve suprotno od ovoga što govore na nacionalnoj televiziji. Pa to je ona priča, hoće i jare i pare. Oni ovde dobijaju popularnost, postaju prepoznatljivi. Što u današnjem vremenu je prepoznatljivost najvažnija osobina. Jer ako te ljudi ne prepoznaju, džaba tebi, možda budeš
da završiš Harvard, Yale i Princeton, da budeš najbolji čovjek na svetu i znaj čestitije srpske porodice, ali ljudi ne mogu zapamtiti tvoje ime i kroz 5 minuta zaboravi. Kažu, e, onaj, onaj, kako se zove, onaj Riđi. Tako, tako da prepoznatljivost je važna. Oni dobijaju prepoznatljivost, plaćaju je time što ne govore o aktualnim i vrućim temama, ne ulaze u rizik, a onda na nekim drugim kanalima dobijaju aplauze čaršije. A zna se šta je čaršija. Čaršija ima svoje mišljenje. To mišljenje je uvek usmereno... Dobro jutro, čaršija na sve 4 strane. To je omiljeni... Pa dobro, još je gore. Sad je čaršija usmerena samo na jednu stranu koju gađa kamenicama, klevetama, vređanjem, nepoverenjem. Kao da smo mi okruženi svetiteljima, a među tim svetiteljima postoji jedan jedini zlikovac, negativac. I to je užasni lik, to je Aleksandar Vučić, i onda je dovoljno njega napasti, sve će se kao nekom magijom odjednom srediti. To smo videli do 5. oktobra, tu ludačku priču, kako se završila i ko je došao umjesto koga. Umjesto ne tako dobrih, došli su katastrofalni. Umjesto neke kakve takve države, došla je antidržava, došla je teritorija kojom su vladali zapadni ambasadori. Sad mi ponavljamo istu tu priču na identičan način, u istim uslovima, s tim što se ovog puta može mnogo lakše prepoznati srpstvo kod tog prvog čoveka koga svi napadaju, jer ono što mene zanima, ja volim da, kao što doktor meri temperaturu, puls, ja tako merim nečije srpstvo. To je ono što mene najviše zanima. Ja ako vidim, ne samo na rečima, nego na delima, u spomenicima, odnosu prema crkvi, odnosu prema Košarama, Jasenovcu, Oluji, milionima drugih stvari, ja kad vidim popravku, ja se radujem. Ja ne govorim, aha, šta se krije iza toga? Zašto je on meni bacio pojas za spasavanje? Bolje ja da se utopim nego da prihvatim taj sumljivi pojas. Tako da ta ludačka priča ide našim neprijateljima na kost. Kako si ti gledao oduševljenje u Prištini, u Sarajevu, u Zagrebu, ovim incidentima? Pa kao logično. Pazite. Čekaj, ovo kao da je Kurti naručio. Ne smeta Kurti. Jer Kurti koji je pritisnut zahtevima Amerike gotovo pre smenu, on je kao dar s neba doživeo ovo u Skupštini Srbije. Ja najviše volim kad Marić razgovara sam sa sobom. Onda sebi postavi pitanje, onda krene da odgovara, a onda mi treba da nastavimo njegov početak odgovora. Ne, možda se ne slažeš iz pitanja. Ne, uopšte nije slažem se ja, ali nije tema toga, nego frekvencija se onda pomera sa onoga što neko hoće da kaže na ono što ti počinješ da pričaš. Ali moraš pitanje da je ovde dozvoljeno ipak prište. A sve je ovde dozvoljeno. Sve je opušteno. Posebno nama koji imamo taj odnos da ne moramo da budemo onako u rukavicama. Možemo normalno da razgovaramo. Ne smeta Kurtiju Karađorđa. Ne smeta mu ni knez Miloš, ni knez Mihajlo. Ne smeta mu ni kralj Petar I, niti bilo koji srpski velikan iz opozicije ili vlasti. Njemu smeta samo jedan čovek. Onaj od koga zavisi njegova sudbina u ovom trenutku, politička i svaka vrsta druga, i od koga zavise srpsko-šiptarski odnosi. To je Aleksandar Vučić. On to gleda. Što je on više napadnut? Što je on nervozniji? Što je on sa manje podrške? Ne u javnosti, to on ima podršku i u narodu, ali među intelektualcima, onda on na neki način postaje makar malo slabiji. I to odgovara Kurtiju, to odgovara Plenkoviću, to odgovara Milanoviću. Pa Plenković i Milanović se samo ujedinjuju u odnosu prema Vučiću. Sve drugo je različito. Znači, ta priča... Dobro, ali nama je lepo prijalo da je Milanović rekao da je Kosovo oteto. Mi to sve znamo, ali da kaže neko... Ne, fantastično je to što je on to rekao, da je Kosovo oteto i time nam je dao argument za ono što država ne može da kaže, a čega smo svi svesni da je Kosovo okupirano i Metohija. I onda samim tim naše delovanje... Ako mi već ne smemo, dobro, mi smemo, ali bio ko na čelu Srbije ne sme to da kaže, ali... Nismo mi jedan puta živeli u nekom poluropstvu, gdje smo se trudili da to nešto malo slobode proširimo u buduću nezavisnost, u buduću slobodu. Jer to je proces. Ne možemo mi sad da imamo ono što nismo dobili jednom čitavom stogodišnjom pogrešnom politikom, hiljadama grešaka, pogrešno vođenih bitaka, ludačkih zaključaka, histerije i sujete naše elite. Znači, mi smo dobili ovu situaciju u kojoj se nalazimo. Ne možemo mi da sad nastupamo iz varijante mi bi želeli ovo, ja bi želeo ono. To je ono kao neko te pita šta, kakvu kuću hoćeš i ti počneš da opisuješ. Volio bi da ide reka kraj toga, unutra kad uđeš u kuću da bude open space, da sve bude onako lepo. Ako može i blizina mora, onda pitaš, a koliki ti je budžet? I ti kažeš, kakav budžet? A budžet za to što hoćeš da zideš, da gradiš, šta imaš? Imaš neku parcelu, imaš neki građevinski materijal. On kaže, pa nemam.
Ali ja bih voleo tako. E to voleo tako, to je ta bajka za naivne koja ima strašne posledice u srpskoj realnosti. Kako ti gledao da su uneli transparente, ovo je izdaja, kapitulacija, Vučić je izdajnik, čitava jedna koreografija je prikazana. Pa ti transparenti su najveća greška. Zato što njihova greška. Zato što transparenti... Jer to nije bilo spontano. A da, zato što transparenti ukidaju ideju da su oni spontano reagovali zbog kršenja poslovnika, zbog ponašanja predsednika Skupštine, zbog toga što Vučić je... Uvredio ih je neko. Ili bilo čega drugog. Znači, ako neko unapred donese... Oni su pošli da to naprave incident. A ne, to je incident sa predumišljajem. I to nije isto kao spontan incident. To je prvo. Drugo, tu je vrlo neobično jedinstvo najrazličitijih likova. A čekaj, i oni koji su za Evropu, i oni koji su za Ameriku, i koji su za priznanje nezavisnosti, za uvođenje sankcija Rusiji, oni su zajedno demonstrirali sa onima koji su protiv svega toga. Pa zato što smo ušli u jednu fanatičnu varijantu gde se čitava politika se svodi samo na obaranje Vučića. Ne interesuje njih, mislim, interesuje ih možda u dubini srca nekoga od njih, ali suštinski ih interesuje samo jedno, da Vučić dobije što jači udarac, da onda zbog tog udarca krenu da ga brane oni koji to rade iz interesa i koji će govoriti i protiv Rusije i protiv Srbije i protiv nacionalnog osjećanja. Samo će fanatično ponavljati ime Aleksandar Vučić, Aleksandar Vučić, Aleksandar Vučić i to će naneti štetu Vučiću, njima pomoći u njihovim akcijama, da oni kažu, evo vidite ko podržava Vučića, podržavaju ljudi koji nemaju svoje mišljenje, ljudi koji samo ponavljaju neki narativ, neku recitaciju kao iz vremena Tita i onda oni time njega napadaju za nešto za što nije on kriv, nego je kriva reakcija onih koji su uz njega, a naravno gledaju zgroženi šta mu se događa. Jer pazite, kad vas neko napada, onaj koji je uz njega želi da mu pomogne. E sad, ne ume svako to da uradi na način da time uskladi i svoje mišljenje, i svoj moral, i svoj život, i svoje očekivanje, i svoje srpstvo, i svoje hrišćanstvo, da uskladi sa odbranom predsednika Srbije. Jer pazite, predsednik Srbije je Srbija. Da prevedem na srpski, onima kojima ne može to lako da se objasni. On je Srbija dokle god je na čelu države. Kada ne bude bio na čelu države, onda će biti Aleksandar Vučić, onda će biti političar, onda će imati neku vezu sa SNS-om, nekadašnjim radikalima. On sada nije ništa od toga. On je predsednik države, zapeta, Aleksandar Vučić, tačka. Kao što i Porfirije, njegova svetost Porfirije, je čovek koji je patrijarh srpski, a to šta je bio dok je bio mitropolit, šta je govorio dok je bio episkop Jegarski, dok je bio iguman Koviljski, to je nešto popuno drugo. To je jedna linija od koje počinje neka nova priča. Kao kada se čovek zamonaši i onda prestane da bude, nemam pojma, Mirko i postane Irinej. Tako isto i kada neko sedne na tu užarenu stolicu predsednika Srbije, od tog trenutka on postaje nešto drugo nego što je bio dan pre toga. Prestaje da bude političar, postaje državnik. Državnik mora da razmišlja o interesima države. On mora da ćuti onda kada bi vrištao. Ne govorio, nego vrištao. On mora da pruža ruku onda kada bi udarao šamare. On mora da se ne ljuti onda kada bi se ljutio i neko ko je 10 puta drugačijeg i blažeg temperamenta nego što je on. To je prosto dužnost. I najveća obaveza, najveće stradanje svakog čoveka je kada mora da bude u ulozi nečega što je korisno za državu, a ne liči na ono što bi svako od nas uradio. Evo ja recimo mogu da kažem. Mi se nalazimo već 20 godina pod okupacijom. Ne možemo to da priznamo da bismo mogli da igramo po pravilima, društveno-političkim i diplomatskim pravilima, oni koji vode svet. Pa nije Putin godinama puštao da mu ubijaju ljude, Ruse da ubijaju u istočnoj Ukrajini, zato što ga baš briga za njih. I da ga napadaju tipovi poput Strelkova i ostalih da nije dovoljno dobar Rus. Nego je trpeo zbog okolnosti da ne bi svoju zemlju, svoju vojsku i svoju budućnost... Šta i Putina napadaju da je loš Rus? Ne, znate kako, kada čovek ne krene u ratnu akciju, svi ga napadaju zašto ne ratuje. Kada krene u ratnu akciju sa ogromnim šansama za poraz ili za nešto što više liči na kapitulaciju nego na potpis i ugovor kao što se desilo u 99. nama, kao što se dešavalo često u našoj istoriji, tada odjednom ljute se na njega zašto nije uspeo, zašto nije pobedio. Pa ima li naših ljudi koji imaju tu logiku? Ma ko bre njih šiša, ma nek dođu, dođite! Kao u filmu Srđana Dragovića, kad Mike Manojlović sa terase se dere prema Klingtonu, kako on kaže, Klingtone! E tako, ja ne želim da Srbi postanu neozbiljan narod kao iz komedije. Ja želim
da Srbi budu ozbiljni i dostojanstveni kao što su bili i u austrijskom ropstvu 1916. 1917. godine, kao što su bili vekovima po Turcima, kao što su bili stotinama godina pod Austrijom, uspevali su da se sakupe. Pazite, postoji i spoljašnji deo priče i unutrašnji deo priče. Njega napadaju što u spoljašnjem delu priče nije car Dušan. A okolnosti, ne da nisu okolnosti cara Dušana, nego su gore nego ikada do sada. Pa čak i ono kad je bilo loše ranije, to loše se nagomilalo. Znači, ono, kao kad se sedimentira nešto i postane mnogo gore. Znači, ono što je bilo benigno, postalo je maligno. Ono što je bilo u začetku, postalo je mnogo opasnije. Kupovina vremena ima jedan uslov. Sve je teže i teže. Znači, kad kupuješ vreme na početku, je to okej. To je lako. To može skoro svako. Ali, kada kupovina vremena traje 10 godina, e pa onda... Kad su ultimatumi, kad su pretnje. Onda protivnici kažu, alo bre, kad ćeš ti da potpišeš to što obećavaš da ćeš da potpišeš? Kad ćeš ti da pristaneš na ono što kažeš da ćeš pristati? Ako ne uvedete sankcije, pa jesi ti naš prijatelj? Pa ti izjavljaš da smo mi prijatelji? Jeste izjavljaš da smo mi prijatelji? Pa ako smo prijatelji, uradi ono što trebaš da uradiš. Inače ćemo te zameniti. A imamo mehanizme, imamo i atentat, imamo i uzbunjivanje ljudi, imamo i zaustavljanje saobraćaja autoputeva, imamo i socijalne nemire, i studentske nemire. Sve imamo to. Prema tome, samo se pazi. Nemoj slučajno da nas ne poslušaš. I onda on kaže, pa dobro, razgovarat ćemo o tome, dogovorit ćemo se, razmišljam, čini mi se da ćemo morati. I onda kupi tako još jedan dan. Još jedan dan. I te karike, dnevne karike, su postala jedan višegodišnji lanac. Lanac naše odbrane od pada, od propasti, od realnosti. Kao što je Aleksandar Vučić zajedno sa profesorom Darkom Tanaskovićem i tadašnjim ministrom spoljnih poslova Dačićem i drugim ljudima uspeo da nas sačuva od najveće opasnosti koju smo imali pre par godina, da takozvano Kosovo bude primljeno u UNESCO i da time preuzme sve naše manastire, ona krene da ih, znači ta kosovska država lažna, krene da ih brani i time nam napravi neviđenu štetu i kao u dominama. Samo nam poruši sve one druge znake samobitnosti i nezavisnosti. Pogotovo što Albanci izađu i kaže mi smo Vizantinci, to je naše. Ali kad on nas spasi od ulaska Šiptara u UNESCO, odmah ga napadaju, a šta je sa, ne znam, hidrocentralama, a šta je sa mobilnom telefonima, pa onda reši nešto od toga. A šta je sa ovim? Ta ideja traganja za greškom u situaciji u kojoj se mi nalazimo okruženi neprijateljima, gde pada jedan deo fronta, gde treba popraviti drugu situaciju, gde treba uticati na neke ljude koji se nisu opredelili nežno i mirno, da ne bi to doživjeli kao pritisak. Znači, ta priča o tome da ljudi koji su na strani predsjednika Srbije su sve od reda, botovi, sendvičari, ulizice, ljudi koji su prodali veru za večer, a oni koji su protiv njega, to su sve junak do junaka, to su mitske ličnosti, heroji koji nisu jedan dan života proveli na ratištu. Ljudi koji ne znaju da raskope pušku. Ljudi koji ne znaju... Ti koji zastupaš Srbiju i svoje mišljenje koje se nekad poklapa sa mišljenjem predsjednika Vučića i koji objašnjaš njegovu ulogu, često si na tapetu, predmet sprdnje, čak i u ovim emisijama humorističkim te ismejavaju, da eto, braniš Vučića od Pink televizije. Da. Dobro, to je, mislim, u emisiji 4,5 muškarca Ivana Ivanovića su na jedan veoma, moram priznati, duhovit način, gde je duhovitost daleko bila jača od zlobe. Što jeste suština cele priče. Da se izdignu i da nije obična... Na račun toga da ja branim Vučića od voditeljki sa Pinka. Mislim, to je na duhovit način tako napravljeno i stvarno sam se smejao, mislim, svemu tome, jer je suština humora. Nije o tome da bude istinit, nije o tome da govori, ne znam, po pravu, nego je suština humora da bude smešan, da bude duhovit. Za razliku od onog drugog čoveka, Kesića, čiji humor koji je često bolje napisan, jer ekipa koja sarađuje sa njim je odlična, talentovana. To Newsnet, oni su vrhunski duhoviti. Ali njega zloba uništava. Njega i dobra gluma, i veština govora, i to što je uspio da uspostavi neke modele, kao što su jedan čovek i slične, to mu se sve ruši zbog zlobe. Cinizam ili u prevodu na srpski zloba je nešto što uništava humor. Kakav je humor kada neko radi nešto zlobno tog trenutka i to na račun crkve, hrišćanstva, Svetog Save, naše države, a istovremeno ne dira Kurtija, ne dira hrvatsko rukovodstvo, ne pada mu na pamet da govori o zločinima Ustaša, a govori o zločinima Srba i tako dalje i tako bliže. Jednostavno, vi imate tu jednu varijantu koja je totalno protiv nas, ali talentovano urađena i ispunjena zlobom. Pa ko voli da deli zlobu sa njim, neka to gleda. Kod Ivanovića je kako kad, ovog puta, ovo sa, gde se on pridružuje mojoj odbrani
Vučića od Jovane Jeremić i od Jovane Iako je to o tebi, nije mi baš bilo duhovito. Iako je to o tebi, nije mi baš bilo. Dobro, možda zato što sam ja pokušavao... da ne, ne, pokušavao sam da ne budem ličan, pa sam možda preterao u pokušaju da ne budem u ličan. Toleranciji. Pa u toleranciji. Ali evo, mene su napravili ovih dana snimljen neki film o meni, Junaci doba zlo. Evo, oni su srušili sve rekorde za ovaj vikend. Pustili su ga u petak u 8 sati uveče. Pa su ga tri puta u subotu puštali, pa su ga pustili juče ponovo u 8 sati. Da pustimo i mi, ne znam što svaka dva sata su... Marić reklamira Ivana Ivanovića, Kesića i Junake doba zlog. Upravo je to uradio ljude koji nikad ne bi gledali tako nešto. Kažu, ajde pogledamo. Niniku, ja sam mislio da ću ja njima pomoći u gledanosti. Međutim, evo ove emisije, bez imalo truda, to gleda 15, 16, 20% ljudi u Srbiji, kad me stave, oni su mislili da će preko mene da dignu gledanost. Međutim, kod njih ne može da pređe 0,76. Ni uz vašu pomoć. Ni uz moju pomoć 0,76. Ali znate šta sam... Primetila sam da na kraju epizode potpišu tamo koga su sve zvali ko nije hteo da učestvuje. Evo, mene nisu zvali. Recimo, ti mene znaš, Bokane, jedno 30-40 godina, jer ti onaj o kome su oni prave liči na mene. Ne samo to. Iako ti često misliš i gore. Ne, zašto mene nisu zvali? Nisu vas zvali. Pa kako, kad su me zvali? Pazi, mene oni nikad ne bi zvali. Ni u jednoj varijanti. Ni da me zloupotrebe. Ni da me premontiraju. Zašto? Zato što sam opasan protivnik. Zato što nisam mala maca, nisam naivan. Ne pričam ono što oni žele da pričam. Ne odgovaram na pitanje tako što ponavljam pitanje i u nastavku da ne odgovaram. Kad si ni na studiju B kad je Olja. Nekoliko decenija. Iako je Olja Bećković bila tvoja omiljena glumica. Nije bila moja omiljena, ona je bila prva glumica u mom studentskom filmu i to je njen početak glumački. Ja sam probio nju u svetu glume. Čekaj, ti si probio Olju Bećković. Ali, mislim, a ne, pazi, igrala je u mojoj horror komediji Neprilagođen, zajedno sa Šaperom. Oni su igrali glavne uloge. Ja kao student sam umeo da izaberem neke ljude koji će kasnije tek pokazati koliko su značajni. Nisam uzimao drugare za klasa. Znači, ti si probio i Olju Bećković i Šapera. Sad Mariću, molim. Ne bi preterivali. Ali samo da kažem možda ono što je najvažnije da ljudi shvate. Mnogo je lakše biti protiv nego biti za. Kad si protiv, to se odmah tretira kao moralni čin. Vidiš kako se ti... Nema veze protiv koga. Kako ti nisi ponizan. Kako ti, ona čuvena ludačka priča, bolje ti je neko ko te kritikuje nego neko ko te podržava jer on se tebi kao šlihte. Ja bih volao da mene ljudi podržavaju jer toliko je kritika, toliko je napada. Aman ljudi, stanite malo. Mislim, to je... Zašto bi onaj ko nekog podržava se pravdao? A zašto se ne pravda onaj koji te napada? Pa zar nije logično da onaj koji te napada mora da bude mnogo ozbiljniji u svojim argumentima? Dakle, to da je kritika uvek prihvaćena kao izraz vrline, hrabrosti. Kod ljudi koji nemaju hrabrosti da izađu kad se komšija naljuti na vas, nemaju hrabrosti da izađu, a kamoli nešto ozbiljnije da urade u tome. Ta sklonost ljudi da kao u saobraćaju olako psuju, olako kažu da bi oni ovo, da bi oni ono, a onda sutradan imaju svoj normalni život i ne padaju na pamet da ulaze u neke avanture rata, sukoba sa Amerikom, protivnicima našim, mogućnosti da poginu ili da budu ranjeni, ali ranjeni sa 7-8 operacija. Evo za kraj jedna zloupotreba. Da li ti, ne dam ja sad kraj, da li ti ovaj iz te serije liči na mene, jako bi ti o to, meni napravio još mnogo gori film? Ja mislim da ti ipak nisi baš toliko značajan da posvetimo jedan važan deo emisije, ovakve emisije. A makar minut, makar minut. Ne, odgovor je ne, tačka. A sad samo da kažem sledeće. Kod nas se pojavilo nešto što liči na mahnitost. Znači, afekat koji je podignut na nivo mišljenja. A afekat ne može da bude mišljenje. Kao što ni osveta ne može da bude mišljenje. Kao što mržnja ne može da bude mišljenje. To je kao, ja sam godinama trenirao judo i prvo što sam naučio, to je da ako nisam sabran i ako izgubit ću tu malu bitku i ako sam ljutim na protivnika, on će to iskoristiti. Znači, ta vrsta mirnoće, nismo mi Hrvati da se ložimo, kad neko pomene Srbe, oni zacrvene se, počnu da se tresu od mržnje. Znači, mi smo ozbiljan narod i mi ne smemo da uđemo u to, da jednu našu važnu osobinu, a to je prkos, pretvorimo u negativni inat, jer prkos je pozitivna osobina, jer je to stati nasuprot čitavog sveta, ali ne ljutnjom, ne vikanjem poput Mike Manojlovića u filmu sa terase, nego
ozbiljnim stavom, spremnošću da izdržiš, da pretrpiš dosadne dane u kojima ne živiš baš najbolje i da budeš na strani svoje države. Znači, to je ono što je ovde bitno. Postoji negativni inat. Negativni inat je stalno držanje lekcije svoje države. A zašto je ovo? A vidi ono? Pa gledaj šta je. Stalna crna hronika gde se zaboravlja da udarac u državu je udarac u Srbiju koja slabi našu šansu. Ja mnogo više verujem u patriotizam oficira naše vojske koji ne izlaze ni pred Skupštinu, koji se ne bune, ne pišu lude tvitove patriotske, nego oni spremni da se bore, trpe to što se ne bore. Mnogi od njih bi dali sve na ovom svetu da mogu da pokažu svoju hrabrost koja se dovodi u pitanje, da mogu da pokažu šta je to vojska Srbije, da mogu da pokažu da nisu NATO poslušnici, da su spremni da poginu kao i njihovi preci. Ja ih poznajem i znam kakvi su, ali se oni suzdržavaju. Najteže je za Srbina da se suzdrži zato što je to korisno Srbiji, da zagrize jezik sebi, onda kad bi je krenuo da psuje sve oko sebe. Tako se održava brak, tako se održava država, tako se održava kultura, jedinstvo u narodu. Jer ako mi imamo ideju da je svako jedinstvo i sloga samo trik režima da nastavi u svoj neki poklopac i da vlada nama, a ne sloga kao preduslov moguće buduće predpobede koje će voditi na kraju ka pobedi. Znači, ako moramo da ubacimo trojku u zadnjoj sekundi, a nismo sigurno da ćemo ubaciti, zaćutimo i pustimo ono ko će možda da ubaci tu trojku i ko se osmelio to da uradi. A ne da gubimo vreme i da izigramo klince koji se ljute i traže idealnu državu sa opasnošću da izgubimo tu državu. Traže neuporedivo bolju i savršeniju budućnost u varijanti kad možemo da ostanemo bez te budućnosti. Hvala, Bokane. Hvala vam, gospodine Bokovu.